osim dežurnih nastavnika, znači biće prisutan i školski policajac, što je veoma važno. Podignut je nivo bezbednosti u svim školama, tako i u našoj školi. I u narednom periodu najvažnije je najpre da održimo roditeljske sastanke, da razgovaramo sa roditeljima i sa decom. Kakva je atmosfera od jutros? Jeste li primetili nešto novo, nešto atmosfera drugačije? Atmosfera je uobičajena. Deca su pojačano osetljiva, radimo s njima, razgovaramo, imaćemo individualne razgovore, imaćemo časove odinskog starešine. Najvažnije je da osluškujemo njihove potrebe.